Ok. Motor otprilike ovako izgleda. Uglavnom je završeno. Sve što se tiče agregata. Treba da sačekam još Anelu i Benđiku. Da, agregati gibljenja. Anelu i Benđiku i onda ćemo ga upaliti. Nema dinođeta, nema gluposti. Opruga za moju težinu. I sve što treba na jedan hobi motor. Možda malo više. A auspuh je stari poznati. Sa druge kave. Brave naravno nema. Olinc je prerađen. Malo bolje radi nego kad je fabrički. Malo bolje. Tako da, uglavnom oklopi. A da. Ima i quick shiftera. Štitnik za hladnjak. To je to. Diskovi su standardni. Aj pa ga uskoro palim.